Na najtežim rudarskim poslovima Boban Krinić iz Šarbanovca proveo je više od 3 decenije. Odnedavno je penzioner. On kaže da mu je pozdrav srećno svaki put značio kada je silazio u jamu borskog rudnika, ali i rudarske čizme, šlem i rudarska lampa koji su mu sačuvali glavu na ramenima. Nama uvek je pretila opasnost od oskoka, znači da pad sa plafona. I normalno, moralo se vodi računa oko te bezbednosti, jer u protivnom, čim se malo čovek opusti, odmah dolazi do povređivanja. Više od 5 decenija najboljim rudarima borskog rudnika dodeljuje se nagrada inženjer Šistek. Ove godine za doprinos i zalaganje na poslu njih 6 dobilo je ovu prestižnu nagradu. Zoran Lojanica je jedan od njih. Ovako veliko priznanje mi mnogo znači, s obzirom da imam 59 godina. Mnogo se lepo osjećam sa ovom nagradom. Nisam je očekivao, nisam se nadao, ali su me iznenadili moji poslodavci i moje drage kolege. Lepo je ovako nešto da doživi čovjek tim godinama. Mogu da se zahvalim samo mojim poslodavcima, mojim kolegama, još jednom, što su mi omogućili i pomogli ovako neko priznanje da dobijem. Biti rudar je zanimanje vrijedno poštovanja svih nas. Upravo zahvaljujući njihovom mukotrpnom radu, borbi i nenametljivoj predanosti, rudarska industrija je mogla da doživi zdrav razvoj. Samo izgradnja infrastrukture, ekonomski i društveni razvoj potvrda su i garancija uspješne eksploatacije mineralnih sirovina. Ovo je prava prilika da svim rudarima čestitam praznik i iskažem najuzvišenije poštovanje. Ovogodišnji dan rudara za Bobana Krinića i Šarbanovca i njegove kolege koji su penzionisani obojen je nostalgijom i sećanjem na rudarsku solidarnost i drugarstvo.